Poslušajte poučnu propoved Svetog Luke Vojno Jasenjeckog, arhijepiskopa Krimskog, i u ovoj propovedi on objašnjava dubinu praznika Svetog Preobraženja Gospodnjeg. Na ovaj veliki dan sećamo se slavnog preobraženja Gospoda i Boga našeg Isusa Hrista, kada nam je otkrio božansku svetlost svog svekolikog bića. Nama dolikuje da razmišljamo o tome šta je to duhovna svetlost. Svi znate da svako živo biće, da većinom sva živa bića žude za suncem, za materijalnom svetlošću koja sija sa neba. I znate kako skoro svaki insekt, svaka vlat trave, svaki list i cvet uvek seže ka svetlosti. Sunčeva svetlost, materijalna svetlost, poznata je svima nama i svi je volimo. Ali da li znate da pored sunčeve svetlosti postoji još jedna velika svetlost, nematerijalna svetlost, duhovna svetlost? Da li svi vi žudite za ovom duhovnom svetlošću? Kako mi je teško da to kažem, ali ne. Nažalost, ne žudimo svi za duhovnom svetlošću. Čak bih rekao da malo ko poseže za njom, dok ogromna većina onih koji žive na zemlji nemaju baš nikakvu potrebu za duhovnom svetlošću i ne žele da znaju išta o njoj. Njima je potrebna samo materijalna svetlost i svi blagoslovi povezani sa njom. Inače, da ponovo izanaliziram, ima mnogo noćnih ptica, ima mnogo životinja i insekata koji traže tamu i izbjegavaju sunčevu svetlost. Postoje neke krastače i crvi, postoje ribe koje žive u dubokim morima i ne opažaju svetlost, čak im i ne treba svetlost da bi živeli. Nažalost, mnogo je ljudi poput njih, nesrećnih ljudi kojima ne treba svetlost, već tama. Pa znate i svi da lopovi i razbojnici, bludnici i preljubnici traže tamu. Oni čine svoja mračna dela u mraku, u tami noći. Svetlost im smeta. Svetlost im je nepodnošljiva i ne vole je. Zamislite koliko je za njih nepodnošljiva duhovna svetlost, svetlost koja je zasijala svetu od Gospoda Isusa Hrista. Ona božanska svetlost koju nam je Hristos otkrio na gori Tavor i dalje sija i nikada neće prestati da sija. I ona sija neprekidno u večnosti. Mnogo puta teški crni oblaci blokiraju nebesko sunce. I ima ljudi koji zatvaraju oči na sunce, a ima i slepih koji ne vide svetlost. A onima koji ne mogu da podnesu duhovnu svetlost, apostol i evanđelist Jovan Bogoslov govorio je u svom čudesnom evanđelju. Govoreći o Gospodu našem Isusu Hristu kao svetlosti, koja je došla u svet, on piše: beše svetlost istinita koja obasjava svakog čoveka koji dolazi na svet. U svetu beše i svet kroz njega postade i svet ga ne pozna. Svojima dođe i svoji ga ne primiše. I to govori o Gospodu Hristu, koji je istinita svetlost, koja obasjava svakog čoveka koji dolazi na svet. Da je svet kroz njega postao i kada je došao na ovaj svet i rodio se u ljudskom telu, svet ga nije poznao. Došao je svojima i svoji ga ne primiše. I kako su to zastrašujuće reči, njegovi ga nisu primili. A dalje piše, a onima koji ga primiše, dade vlast da budu čeda Božija, onima koji veruju u ime njegovo. Ova svetlost sija i sija će zauvek, ma koliko se ljudi od nje udaljilo, ma koliko se ova svetlost činila nepotrebnom ovom svetu. Međutim, ovaj svet je vrlo prolazan za svakog od nas. Samo neko vreme smo tu i odlazimo u oblast večnosti gde sija ta božanska svetlost. I nekome će ta svetlost biti radost i sjaj, a onima koji vole duhovnu tamu, ta će svetlost biti razdirući oganj. U očima ovog sveta, božansko, duhovno svetlo,
postaje sve slabije, što istorija odmiče. I ovo duhovno svetlo se gasi u mnogim ljudskim dušama. Sećate se kako je potamnela Hristova svetlost, kako se strašna, krvava tama naselila nad svetom ne tako davno, kada su naši neprijatelji Rusije, Nemci, počinili svoja neopisiva zlodela. A inače, Sveti Luka je izrekao ovu propoved 1950. kada je bio baš period Korejskog rata, i onda on kaže: zar ne znate kakav krvavi mrak, kakva neprobojna tama živi u srcima američkih vojnika, tih pilota koji uništavaju nedužno stanovništvo Koreje? Krvava tama, neprobojna tama. I mrak postaje sve gušći i plaši nas kada vidimo da ta tama vlada u srcima mnogih ljudi. I zamislite šta bi svetac rekao danas nakon svih krvavih sukoba posle 1950. i kada bi video kakvi demonizovani ljudi postoje danas. I piše dalje: spolje izgledaju dobrostojeći. Imaju sve. Imaju snagu, lepotu, obilje zemaljskih plodova, imaju lepu odeću. Čini se da su živi, ali to se samo čini. A zapravo je ta tama koja je u njihovim srcima ništa drugo do duhovna smrt. Oni su mrtvi unutra. I na njih se odnose reči Otkrovenja. Treća glava, prvi stih, gde piše: imaš ime da si živ, a mrtav si. Na njih se odnose reči svetog apostola Jovana Bogoslova: onaj koji govori da je u svetlosti, a mrzi brata svojega, u tami je sve do sada. Onaj koji ljubi brata svojega, u svetlosti prebiva i sablazni u njemu nema. A koji mrzi brata svojega, u tami je i u tami hodi i ne zna kuda ide, jer mu tama zaslepi oči. To pišu u prvoj poslanici Jovanovoj, druga glava. Za pravi život nije potrebna sunčeva svetlost, već druga svetlost, duhovna svetlost, koja obasjava i prosvetljuje naša srca, koja nas oživljava. Zar u pećinama Kijevo-Pečerske lavre nije bilo mnogo velikih nosilaca duhovne svetlosti? Nisu li ovi veliki ljudi živeli bez sunčeve svetlosti? Ljudi u čijim je srcima sijala velika, sjajna, duhovna svetlost, koja je sjajnija od sunca. Čovek može biti nosilac duhovne svetlosti iako živi bez sunčeve svetlosti. A čovek može živeti na sunčevoj svetlosti, a da bude mrtav unutra, bez duhovnog svetla u sebi. U staroj Persiji ljudi su obožavali sunce. I ovo je bilo žalosno paganstvo, ali u ovom paganizmu se vidi da su ljudi koji su obožavali sunce bar delimično razumeli šta je to duhovna svetlost. Jer obožavajući sunce, obožavali su ne samo njegovu svetlost vidljivu svima, već su u materijalnoj svetlosti videli u daljini i ono sunce pravde koje mi zovemo Gospod naš Isus Hristos. U Persiji je bilo i obožavalaca vatre. Možemo li reći da je njihova vera bila krajnje, dostojna krajnjeg prezira? Ne, jer u Svetom pismu čitamo u poslanici Jevrejima: jer Bog naš je oganj koji spaljuje. E vidite, ovi pagani, ovi obožavaoci vatre, nejasno su razumeli i osjećali, slutili, da vatra može biti simbol božanstva, koja sve pročišćava, koja proždire svu nečistoću i zloću. To su prepoznali ovi vatropoklonici. I treba ih postaviti iznad onih koji nemaju pojma o duhovnoj svetlosti, koji ne priznaju ništa osim materijalnih dobara, ništa izvan svetlosti sunca koje sija na nebu. A nama hrišćanima, Gospod je na ovaj veliki praznik preobraženja pokazao da njegovo ljudsko telo može da zasija božanskom svetlošću. Ako je tako, ako je telo Boga čoveka moglo da zasija božanskom svetlošću,
onda to znači da i tela hrišćana, koja su namenjena sjedinjenju sa Bogo čovekom, mogu da zasijaju nebeskom svetlošću. A znamo ne samo da je Gospod zasijao ovom božanskom svetlošću na dan svog preobraženja, nego nam i Stari i Novi Zavet pružaju primere za to i pre preobraženja. Naime, kada je veliki Mojsije sišao sa gore Sinaj, noseći ploče na kojima su 10 zapovesti bile ispisane prstom Božijim, njegovo lice je zasijalo božanskom svetlošću tako jako, tako nepodnošljivo, da su Izraelci tražili od Mojsija da pokrije svoje lice velom, jer nisu mogli da ga gledaju. Kada je sveti Serafim arhiđakon stao pred jevrijski sinedrion i neustrašivo govorio o Hristu, svi koji su sedeli u saboru gledajući ga nepokolebljivo, videli su njegovo lice kao lice anđela, što znači obasjeno nebeskom svetlošću. A znamo još i više, znamo da je lice svetog Serafima Sarovskog povremeno sijalo istom nebeskom svetlošću. Naime, sveti Serafim je imao prijatelja, suseda zemljoposednika koji se zvao Motovilov, koji je bio veoma dobar i čist, častan čovek. I često je razgovarao sa svetim Serafimom i jednom prilikom, tokom razgovora, sveti Serafim mu je rekao: "Pogledaj me." Motovilov pogleda i užasno se, jer odjednom lice svetog Serafima zablista božanskom svetlošću. Pa vidite da nam je Gospod, otkrivajući nam put sjedinjenja sa njim, dao i mogućnost da zasijamo nebeskom svetlošću, kao što je celo telo njegovo zasijelo ovog velikog dana preobraženja na gori Tavoru. O, kako je ovo važno, kako je sjajno, kako je to poželjno. Ako možemo da sijamo duhovnom svetlošću, božanskom svetlošću, pa zar se nećemo potruditi da se toga udostojimo? Pravednici u Carstvu nebeskom će zasijati nebeskom svetlošću ako se nađu dostojni. Pišu u Evanđelju po Mateju 13. glava 43. stih: "Pravednici će zasijati kao sunce u Carstvu Oca svoga." Tako nam je rekao sam Gospod naš Isus Hristos. I sada dok živimo u svojim zemaljskim telima, moramo da se setimo onoga što je Gospod rekao u Jovanovom Evanđelju: "Još je malo vremena svetlost sa vama. Idite dok svetlost imate, da vas tama ne obuzme. A ko ide po tami, ne zna kuda ide." I u sljedećem stihu naglašava: "Verujte u svetlost, da budete sinovi svetlosti." Zato pevajte u svojim srcima tropar preobraženja i mislite o ovim rečima koje su iskazane u troparu, koje glase: "Preobrazio si se na gori, Hriste Bože, pokazavši učenicima svojim slavu svoju, koliko su mogli da podnesu. Neka zasija i nama grešnima tvoja večna svetlost, molitvama Presvete Bogorodice, davaoče svetlosti, slava tebi." Eto toliko od mene danas. Želim svako dobro, silu i snagu u Gospodu Hristu.